Radim kao administrator IT sistema već nekoliko godina i upoznao sam mnoge ljude za koje povremeno radim servis i popravke računara. Naravno, tokom tog perioda upoznao sam mnogo ljudi sa kojima sam postao dobar prijatelj, međutim nekada to i nije slučaj. Dolazio sam u kontakte sa ljudima koji nisu društveni i nemaju razvijen socijalni život i žele samo da im popravim računar. I to sam naravno poštovao, strogo profesionalno, poštujući svačiju privatnost. Ali ovaj čovjek se izdvojio od svih ostalih. Naučio sam da uvek verujem svom instinktu i da budem oprezan. Međutim, na moju veliku žalost, ovaj put ga nisam poslušao. Pre nekoliko godina kontaktirao me je jedan čovjek preko obične telefonske poruke. To je bio zaista čudan način kontakta, pošto su me klijenti obično zvali na telefon i ukratko objašnjavali svoj problem sa računarom. Ali, ovaj put je bilo drugačije. Jednostavno, taj čovjek mi je poslao poruku u kojoj me direktno pitao da li mogu da mu pomognem sa računarom i da je moj broj telefona dobio od jednog prijatelja. Rekao sam, naravno, i pitao u čemu je problem. Ukratko mi je objasnio da se računar sporo pokreće, da ima problema u radu i da se često restartuje. Naravno, uzrok tog problema se nije mogao otkriti tek tako i rekao sam mu da bi bilo najbolje da donese računar kod nas u servis kako bi utvrdili problem. Takođe, rekao sam mu da me nazove kako bi se mogli dogovoriti oko termina kada da dođe i oko ostalih detalja. Tada mi je napisao, bez telefonskih poziva. Gde i kada mogu ostaviti računar? Treba mi da bude popravljen što pre. Ovo mi je delovalo čudno, jer ljudi obično nazovu kako bi detaljnije opisali problem i da se okvirno dogovorimo oko cene popravke. Međutim, njega kao da cena nije previše zanimala. Iako je delovao čudno, mislio sam da je u pitanju čovjek koji ne voli komunikaciju preko telefona i kako ćemo se uživo sve dogovoriti. Napisao sam mu poruku sa okvirnim vremenom kada da dođe i pitao ga da li mu odgovara i da ako mu je baš hitno potraži drugi servis ili da dođe drugi dan, pošto smo tih dana bili u velikoj gužvi. Sledeće jutro na ulaznim vratima servisa zatekao sam računar na kome je bio zalepljen flaster preko koga je bilo ispisano moje ime. Bilo je prilično čudno, ali sam pomislio da verovatno ne voli previše komunikaciju i da ima neku vrstu socijalne anksioznosti. Ni tada nisam poslušao svoj instinkt i sve sam pripisivao čudnim osobinama ljudi, iako su već tada postojale indicije da je reč o potencijalno opasnom čoveku. Polako sam počeo sa popravkom računara. Pokrenuo sam svoje dijagnostičke alate te shvatio da je problem do hard diska, zamenio ga sa novim, a zatim reinstalirao operativni sistem i započeo proces oporavka podataka sa starog hard diska. Sam proces se sastojao u stvaranju virtuelnog klona starog hard diska, zatim korišćenje specijalizovanog softvera kako bi se sačuvao što veći broj podataka sa tog hard diska. Uspeo sam da oporavim skoro sve podatke sa starog hard diska i da te podatke prebacim na novi disk, kao i da reinstaliram sve softvere koje je već imao na starom hard disku. Kasnije tog dana, poslao sam čoveku poruku da mu je računar popravljen i da može doći da ga preuzme u toku radnog vremena. Hteo sam ovog misterioznog čoveka da lično upoznam, tako da sam nastojao da isključim opciju da preuzme računar, a da ga niko od nas zaposlenih ne upozna. Ali to moje insistiranje je dovelo do kasnijih posledica. Kada sam mu izneo predlog da dođe u toku radnog vremena, rekao je da je to nemoguće i pitao me gde živim kako bi on došao po računar do moje kuće. To mi je delovalo previše čudno i odbio sam tu opciju. Na kraju sam predložio da dođe u jedan tržni centar koji se nalazio u blizini servisa i zamolio sam jednog kolegu da za svaki slučaj pođe sa mnom. Kada smo stigli u tržni centar, čekali smo ga 20 minuta i pomislio sam da se predomišlja da li da uopšte dođe. Tada nam je prišao prilično bojažljivo, verovatno se plašeći neke zasede, što nam u tom trenutku nije bilo ni na kraj pameti. Nosio je crni duks i imao je kapuljaču kojom je prekrio glavu kako ga ne bi jasno videli. Međutim, videli smo da je reč o čoveku srednjih godina sa dugom crnom bradom. Tada predstavljam svog prijatelja i sebe, na šta on uopšte ne reaguje i samo nas posmatra bez ikakve reakcije. Objašnjavam šta je bio problem na njegovom računaru i da je taj problem uspešno otklonjen, na šta me on prekida u sred rečenica pitanjem:
da li je to moj računar? Dajem mu potvrdan odgovor, na šta on nastavlja, da li ste vratili sve podatke sa starog hard diska? Opet mu dajem potvrdan odgovor i govorim da sam mu već sve objasnio u poruci koju sam poslao ranije. Da li si gledao šta sve imam na računaru? Rekao sam mu, naravno da nisam, poštujem svačiju privatnost i upoznat sam da postoji kodeks da se takve stvari ne smiju raditi. Tada je već postalo neprijatno, a mrtvu tišinu je prekinuo moj prijatelj koji mu je rekao, slušaj, tvoj računar je popravljen i skoro svi fajlovi sa hard diska su obnovljeni i prebačeni na novi. Da li želiš svoj računar nazad ili da ga nosimo kući? Stajao je tako i samo buljio u nas, da bi zatim pružio ruku u kojoj je bio novac koji nisam stigao odmah prebrojati, a zatim uzeo računar i otišao. Kasnije sam ušao u auto i shvatio da je novac koji mi je dao bio dosta veći od realne cene popravke računara, tako da mi je bilo drago što sam ga se rešio, a uz to sam i solidno zaradio. Ali, moj prijatelj nije bio srećan. Rekao mi je da bi trebali pregledati podatke sa njegovog računara jer smo još uvijek imali klon njegovog starog hard diska. U početku nisam bio srećan sa tom idejom, jer je to bilo kršenje etičkog poslovanja našeg servisa i time bi narušili privatnost našeg klijenta. Ali, s obzirom na njegovo čudno ponašanje, složio sam se da bi ipak trebali proveriti šta to krije na hard disku. Jednostavno izgledao je previše sumnjivo. Kada sam krenuo u pregled hard diska, odmah sam uočio nešto čudno. Disk je bio skoro popunjen, tako da je verovatno bio ispunjen velikim količinama video snimaka u visokoj rezoluciji. Pomislio sam, možda je samo veliki ljubitelj filmova. Međutim, to nije bio slučaj sa ovim čovekom. Pokrenuo sam program koji radio pretragu velikih fajlova, ali nisam ništa konkretno pronašao. Taman kada sam krenuo da odustanem, jer sam imao drugog posla, uočio sam zip fajl koji je zauzimao previše memorije. Pogledao sam detaljnije i uočio da srećom nije zaštićen sa šifrom. Raspakovao sam zip fajl i nakon toga je usledeo pravi šok. Bio je to jedan od najtežih trenutaka u mom životu. Video sam da se tu nalaze slike i video snimci zatočenih ljudi. Reč je o hiljadama slika i snimaka zavezanih ljudi koji se fizički i psihički maltretiraju. Bilo mi je muka od tog užasa. Odmah smo pozvali policiju i rekli su nam da ništa ne diramo. Ubrzo su došli i preuzeli klonirani disk. Nakon nekoliko dana, zvali su nas u policijsku stanicu kako bi dali izjavu. Insistirali su da im kažemo sve što imamo i da im pomognemo u vizualnoj izradi fotorobota. Međutim, misteriozni čovjek je nosio kapuljaču na glavi, kao i masku na licu, s obzirom da je u to vreme vladala epidemija. Samo smo im rekli da je reč o čoveku srednjih godina koji nosi dugu crnu bradu. Pitao sam ih zašto hoće da naprave fotorobota kada imaju tolike fotografije i video snimke na hard disku. Mislio sam da se morao vidjeti barem na jednoj fotografiji. Rekli su mi da su sve pregledali, ali nikada nije snimao sebe, već samo svoje žrtve, kao i da je uvek nosio duge crne rukavice, tako da ne postoji mogućnost identifikacije. Rekli su nam da je verovatno reč o serijskom ubici i da je sudeći po video snimcima koje su vidjeli odgovoran za ubistvo najmanje 22 osobe. To je bilo zaista jezivo i nisam mogao verovati šta čujem. Tada sam se setio da me je kontaktirao preko poruka na telefonu i dao sam im broj sa kojeg je slao te poruke. Naravno, utvrđeno je da taj broj više nije aktivan i da je kupljen na crnom tržištu. Vratili su snimke iz tržnog centra gde su se uverili da smo govorili istinu i da je čovjek nosio duks i masku preko lica, tako da se nije mogao utvrditi identitet. Bilo mi je krivo, jer sam znao da sam trebao poslušati svoj instinkt i pogledati hard disk kad sam ga tek preuzeo. Mučilo me je to što nije postojala mogućnost da se ubica pronađe i uhapsi i da verovatno vreba svoju novu žrtvu. Postao sam paranoičan i plašio sam se da je serijski ubica možda saznao da sam išao do policije, međutim inspektori su me uveravali kako je to samo moja mašta i da previše gledam filmove. Ali 2 meseca nakon toga moje slutnje su se obistinile. Krenuo sam rano na posao i video da iz poštanskog sandučeta viri koverta. Kada sam je otvorio, imao sam šta da vidim.
U pitanju su bile slike mene i moje porodice i to sa najrazličitijih mesta. Šokirao sam se. Na poleđini koverte velikim crvenim slovima je pisalo: ti si sledeći. Nisam mogao da verujem šta vidim i odmah sam pozvao policiju. Policija je zatim pregledala obližnje kamere i utvrdila da je u 4:30 ujutru prišla osoba na biciklu koja je ostavila kovertu u poštanskom sandučetu. Naravno, opet se nije mogao utvrditi identitet jer se osoba zaštitila kapuljačom i maskom. Policija mi je propisala zaštitu i imao sam nadzor kuće 24 sata dnevno. Vreme je prolazilo, a ja sam i dalje čekao hapšenje serijskog ubice kako bih mogao nastaviti život običnog čoveka bez straha za sebe i za svoje najbliže. Ukinut mi je policijski nadzor i morao sam se na to priviknuti. Od tada je prošlo 5 godina i ništa se nije promenilo. Ubica je još uvek na slobodi. Odselio sam se u drugi kraj države, zajedno sa svojom porodicom i trudimo se da živimo normalan život. Međutim, strah i paranoja ne prolaze. Postoji stara izreka kako jedna odluka može uticati na dalji tok života i to je u mom primjeru potpuno jasno. I dalje proklinjem dan kada sam preuzeo računar na popravku. Mogao sam odmah poslušati svoj instinkt, ali nisam. I to je nešto što će me proganjati do kraja života.